bukvalno aplikacije koje ti ono tracking za san i koje ti poboljšava nivo sna, to jest kvalitet i dužinu života. Na duže staze. Na san kao temelj, kad dodaš ishranu i fizičku aktivnost, to jest trening, to je ono, sveto trojstvo. Sa 19.5 sam krenuo pravim od 20 do 30 mjesečno. Mm. Nije to nešto dugo trajalo, par mjeseci. 8 mjeseci nakon toga sam bankrotirao. Uber driver jedan, 2 godine nije bio kući, 2 godine šalje pare. Kad sam otišao, razočarao sam se zbog velikih očekivanja. Ja sam odrastao na njujorškoj kulturi, odrastao sam na hip-hopu. Dame i gospodo, dobrodošli u novu emisiju Panama podcasta. Moje ime je Luka Bojović i današnji gost jeste Nemanja Milović, fitness edukator. Hvala ti puno što si došao. I tebi na pozivu, Luka. Ja sam u posljednjih, par mjeseci zaista puno viđao tvog sadržaja na internetu, govora, motivacionih govora i mogu ti reći da je dosta utjecalo na mene da se vratim na trening. To mi je drago. I jedna od glavnih stvari za koje sam vidio da te ljudi onako zapaze jeste hladan tuš. Pokušao sam da ga primijenim, ali znaš ka, to ti je Instagram algoritam, šta ti prođe, po tome te poznaje, znaš. Yes. Tako da to je bilo neko gostovanje na Blitz TV gdje me voditeljka pitala kao kako da imam više energije. I onda sam ja rekao čekaj, ajde pre nego što krenemo sa nekim suplementima, sa kafom, kofeinom i tako dalje, se tuširaš hladnom vodom. Znaš, kao, proti, šta ti je to? I onda sam mi objasnio, onda je to ispalo viralan klip i po tome si, po tim viralnim stvarima si uvek prepoznat. Tako da ja uvek kada stavim nešto gde nije moja profesija, potajno se nadam da neće da prođe viralno, bukvalno, nego ono što je meni profesija, a to je besplatne naučne informacije koje dajemo zdravlju, ljudskom telu, organizmu, o treningu, ishrani, navikama, snu, rutinama i tako dalje, to je nešto što je dobro i zato mi je da se sviđa najava da je ti izašlo nešto što te motivisalo na trening i na taj zdraviji život. I naravno fore u balansu. Definitivno, i mislim da svakog muškarca koji je u nekom momentu gdje ne zna da li treba da se vrati u teretanu, zašto ne trenira i tako dalje, ako naiđe na neki takav tip videa, može da mu bude koristan. A ja bih tebe sad pitao kako si ti došao u ovaj digitalni svijet? Mm-hmm. Dobro pitanje, nikome nije pitao to. Pa vidi, ja sam, znaš kako, ja Instagram imam od 2011. Tad je Instagram bio fotoalbum. Da. Znaš, slikaš, svog psa i slikaš gde si bio na moru i to okačiš i ortaci te lajkuju, dobiješ. Imam i dan danas, ako nekog ne mrzi, vrati se, trajamo dosta sad, ali jednom sam se čak i vratio, imao sam tipa 6 lajkova ili tako nešto. Stvarno? I, da. I to je ne znam, da, imali smo tu neku kao prelazak sa Facebooka na Instagram. Bio je to moja generacija, se sjeća. Pre toga je bio MySpace, pre Facebooka. To nisam doživio, ali se sjeća. MySpace, znam, upućen sam. MySpace je bilo. To su te neke platforme bile gde smo mi održavali kontakte i na malo neki drugi način. I nije bilo komunikacije, nego postavi sliku, vidi gde si, znaš. Tako da od tada kreće ta Instagram. Međutim, do pre 2-3 godine nisam ja to radio poslovno. Što se kaže, možda tako, 3 godine sam počeo nešto da radim kad sam vidio da imam, ja sam bio predavač i profesor pri fakultetu, fakultet je organizovao neke edukacije, sertifikacije trenera i tu sam predavao svakih, 2-3 nedelje i 20-30 ljudi je bilo na predavanju. Kad sam ja video da mogu da snimim to predavanje, da isečem i da to ne vidi 20-30 ljudi, nego 200-300 hiljada ljudi, onda sam imao moment, ček, stani malo. Da li da radim ovo za 30-ak ljudi svake 2 nedelje, ili mogu... Za neograničen broj. Za neograničen broj ljudi. Iste ove informacije. Ja radim pa radim. Ja predavao sam 7 godina health and fitness sistem i dalje postoji. Predavao sam ishranu, predavao sam personal training, praktično sam predavao, sve živo što se tiče fitnessa sam predavao. Išao sam po raznim seminarama širom Balkana, ali to je uvek dođe ok, od 30 do 100 ljudi. Međutim, u ove društvene mreže sam vidio edukacija da može da se skalira i da može to da dopre do mnogo drugih ljudi kojima je isto toliko potrebna ova edukacija. I mogu da kažem sad da si ti neke 2-3 godine
u tom influencing svijetu kroz svoj posao od kog si počeo. Tako je, da. I šta je tvoj glavni motiv i glavni cilj bio, osim da dopreš do većeg broja ljudi? Da promenim jednog čovjeka. To mi je i dan danas cilj. Znači, promeniš li jednog čovjeka, promeniš. Niko ne može da promeni nekom, ali ono kao dodaj mu par alata. Bacim mu nekog džokera, brate, ispod ovoj stola. Znaš, da ima neku edukaciju o svom telu, kako može taj hladan tuš, kako može da popravi spavanje, kako može da izabere bolji obrok, kako može trening da usmeri na cilj koji on želi. Kako može zbog svega toga da bude, da provede malo više godina bez bolesti i da zbog toga mu život bude malo duži. Znači, utičemo na dugovečnost. To je nešto što, viš kako pričamo o tome, to je nešto što me radi da, ono, hajde napravimo zdravije društvo. Kako ćemo to da uradimo? Informacijom, to jest edukacijom. Najbolji danas način edukacije i najskalabilniji je na društvenim mrežama. Definitivno. YouTube, TikTok, Instagram. I ok, ajde, sad već imam odgovornost, sad sam porasta kao brand, dosta ljudi edukujem. Ne dajem nikom savete, moja platforma je besplatna. Platforma na kojoj ti možeš svojevoljno da klikneš follow ili možeš svojevoljno da klikneš blok. I ja dosta, imam, ne znam da si vidio, pinovan video kojima dobrodošlicu želim ljudima koji su me upravo zapratili i da znaju šta će očekuju na ovom profilu. Međutim, za ljude kojima iskačem i kojima, ko to nervira i tako dalje, kažem ili promenite program ili me blokirajte. I ja sam skroz ok s tim. Baš ono, želim da sakupim ljude kojima... Koje to zanima. Koje to zanima, bukvalno. Znači, to je ono, znači, kad se neko gleda utakmicu u 8, ono, Zvezda, Partizan, njega to zanima, brate. Neće gledati vijesti u pola 8 prvo, pa onda utakmica. E, baš to. Samo utakmica. E, znači, ako te ne zanima utakmica, promeni kanal. Ili, brate, izbriši taj kanal da ti ne ilazi više. Znači, da te nervira. Tako da, to je nekako kako sam ja shvatio ove društvene mreže. I malo sam tu drugačiji i ne tražim taj viral. Vidim dosta mlađih ljudi koji se bave poslom, znači, samo da je rečenica, da je neki dobar uvod, intro, da se iskoči od negde, da se privuku lajkovi, da se privuče rič, da se zbog toga, pa nebitno šta se kaže, ja imam svaki drugi, treći video mi je preko 3-4 minuta, meni editor kaže, brate, ovo ti neće proći, ovo je predugačko. Ja rekao, ne stavljam ja da mi dobro proće. Koga je zainteresovala informacija, ostaće 4 minuta da čuje sve što treba da sve što treba čuje. I i razlikujem se od ostalih zato što moje mišljenje je da svako može da stavi kameru ovde, upali dva lepa svetla, nađe ovakav mikrofon, AI mu napiše skriptu za video, AI mu istraži šta bi moglo da bude viral, i govorim ti o fitness ljudima. I on čita sa onoga kako se zove, onaj čitač teksta, i kad čita, on napravi viral video i on je sad fitness influencer koji je poznat. Ja sam lik koji gostuje u long formatima po 2 sata, koji drži naučne konferencije, koji drži predavanja drugim trenerima i koji ih sertifikuje i iz tih sadržaja izvlači neke informacije celovito i stavlja na društvene mreže. Mislim da se zbog toga malo razlikujem i mislim da bi mnogo veći bio da ja radim isto to, da se snimam u nekom studiju ili s telefonom, da pripremam sadržaj, da pripremam kontent, da pripremam sve. Mislim da bi to bilo mnogo bolje priča. Vidjet ćemo. U posljednje vrijeme sam naišao na par videa u kojima ljudi pričaju kako su zapravo ljudi napravili sebi studio kući, da, i naprave foru kao da su u nekom podcastu. I onda naprave isječke i kače to na društvene mreže. A što se tiče vještačke inteligencije, ja, na primjer, koristim vještačku inteligenciju kad idem na putovanje, uh-huh, pošto je meni Instagram, tu sam travel influencer, i ja samo napišem, možeš da mi daš 5 zanimljivih lokacija u Madridu. Možeš da mi daš 5 zanimljivih, ne znam, mjesta da napravim sliku u Valenciji, tako dalje. Ali nisam nikad, meni je to, ne mogu kažem, zloupotreba je ja, ali nije baš fair način za korištenje, mada ljudi koriste svako oruđe. Vidi, ja ne bi se složio, vidi, a znači, ako informacija je tačna, Machiavelli, cilj opravdava sredstvo. A šta misliš, koliko je trenutno tačnih informacija kod nekih edukatora, nekih influencera i tako dalje? Ako se poziva na nauku, ako stavi naučno istraživanje, ili ako ti možeš da proveriš to i da pročitaj naučno istraživanje, ako je to ono što je on rekao, to je tačno. I to je ono što mi znamo za sada.
Da li je to naučno istraživanje, će biti tako i za 2-3 godine? To nauka, to niko ne zna. Znači, ono što je odgovornost svakog koga edukuje je da pruža najnovije naučna saznanja koje mi znamo sada. To najbolje rade meta-analize. Ko znači ta meta-analiza? To je ono, uzme 30 naučnih istraživanja i onda sve analizira da vidimo da li taj podatak se poklapa sa 30 naučnih istraživanja. Ako sam ja rekao da je, ne znam, bolje piti kofein do 1 popodne protiv da li može kofein da se pije u 8 za uticaj na kvalitet sna. Sad ti imaš istraživanje. Znači, kad pročitaš meta-analizu, aha, bolje je piti do 1 popodne. Zašto? Zašto kofein ima dug poluživot, ostaje ti u cirkulaciji. Znači, kad popiš jedan espresso u 1 ili 2 popodne, ostaje ti četvrtina šoljice u ponoć i onda ti remeti kvalitet sna. Nećeš imati toliko REM faze, nećeš imati toliko niskih moždanih talasa prilikom sna. Tako da, to je nauka dokazala i to je informacija koja stoji do dan danas. I tako se radi fitness edukacija. Sutra, kad se dokaže, bili smo u krivu, možeš piti kafu i 8 uveče, ne remetiti uopšte kvalitet sna. Ja ću, treba onda da svi izađu kao, ove studije nisu bile tačne, nego je ovo sada. Tako da tako funkcioniše informacija i mi samo prenosimo. Ja sam sebi shvatio kao neko ko prenosi naučne istraživanja i prevodi ih na narodski i plasira ih na neki način kojim barem ja mislim da je ljudima potrebno. I još je besplatno. I još je besplatno, da. A jesi ti nekad u životu imao problem sa spavanjem, pa si krenuo da učiš o tome problem, ne znam, sa samopouzdanjem, sa motivacijom, sa disciplinom? Da. Ili si od starta čuo sam da si trenirao i da te to malo podstaklo disciplini? Ali si imao neke padove u neki, ne znam, osnovna, srednja škola? Da, danas stavljam taj video. Moja priča za san je sjajna. Ja sam prva ljubav koju sam imao, prva devojka. Bili smo dva skroz različita tipa ličnosti kada pričamo o odlasku u krevet i ustaj. Ja sam bio personalni trener, odlazio sam krevet u 11, pola 12, ustaju pola 7, 7. To je bio moj život, radio ceo dan, 10 treninga dnevno. Onako, dobar period života. Ona je bila u nekom tranzitnom periodu između fakulteta i nekog posla, što znači da nije radila, imala je svoje vreme ovog sveta, ustajala je u 12 popodne, legala je u 3-4 ujutru. I to je bio njen životni stil. Nikakav problem, nemam ništa protiv. Međutim, kad smo krenuli da živimo zajedno, onda sam se ja malo uklopio u njen, ona u moj, i ja sam krenuo umesto 11 da ležem u pola 2 ujutru, pošto sam dolazio tipa u 10 sa posla, pa da je pružio malo vremena. I onda sam sa dobrih 7-8 sati sna prešao na 4-5 sati, gde sam posle 6 meseci nikad se gore nisam osjećao. I tada ja to nisam pripisivo snu. Znači, prvo, pad koncentracije, nisam bio voljan za trening, pad libida, seksa, testosteron kad sam izvadio, donja referentna vrednost, ispod referentnih vrednosti. Doktorica me gleda u fazonu je, čekaj druže, koliko ti imaš godina? Tad si imao 20 nešto godina, ko 60 godina da imaš. Šta ti radiš? Znaš, onda ne znam, anksioznost, baš nemam, prefrontalni korteks ne radi, direktorski deo mozga se ugasio. Kad sam ja malo, onda smo raskinuli, bilo je šta je bilo, i ja sam vratio svoju rutinu, sve se vratilo. Posle nekog vremena sam ja počeo malo da izučavam san, zašto mi jednu trećinu života provodim u snu, zašto je to toliko bitno, kako to utiče na zdravlje, na dugovečnost, na hormone, na trening, na ishranu, na izbore u ishrane najviše, na metabolizam, na epigenetiku i tako dalje. Kad sam ja to počeo da izučavam, meni je onako, sve ono što sam ti sad navjelo, što mi se desilo, sam čekirao kao čovječe, šta je bilo, hormoni mi se popravili, raspoloženje mi se popravilo, cijela krvna slika mi se popravila, motivacija za trening mi se vratila, sve živo mi se vratilo. I onda sam vidio da je san najpocenjenija stvar koja postoji kad pričamo o zdravlju, kad pričamo o mršavljenju, kad pričamo o dobijanju mišića, kad pričamo o raspoloženju, kad pričamo o promenama, o GMO, o promenama na genetici, jedna neprospava noć, spavaš 4 sata, imamo studiju, jako zanimljiva studija, pazi, jedni su spavali 4,5 sata, drugi 8,5 sati, dve grupe. Evo ti nauka malo, kako izgleda. 5 dana naučno istraživanje, 4,5 sata sna protiv 8,5 sati sna.
711 gena je promijenilo svoju aktivnost. Od tih mi imamo oko 20.000 gena. Od tih 711 gena, pola gena koje je povećalo svoju aktivnost su bili geni za tumor, za kancer, za hroničnu inflamaciju. Kod ljudi što su spavali? Kod ljudi što su spavali 4,5 sata. Pola gena koji su spustili svoju regulaciju su geni koji su zaduženi za imunitet, za hormonsko zdravlje, za raspoloženje i tako dalje. Kod ovih ljudi što su 4,5 sata spavali. Samo pazi, 5 dana, 3 sata razlika, to je ono odeš s ortacima negde na ekskurziju, ono, 5 dana i ne spavate, ono, spavate po 3-4 sata. I već se nagradiš. I već se nagradiš dosta. Naravno, to je reverzibilno. Znači, kada dođeš ponovo u cirkadu svoj biološki sat, spavaš 7 do 9 sati, koliko je preporučeno, to se vraća, ali ti govorim ovde šta se dešava, znači, to je ono genetske modifikacije. Mi pričamo ono da li ćeš izabrati ovo ili ono namirnicu, ono spavaš 4 sata ili 5 sati ovaj, prosječno. 10% planete spava 5 sati, 30% planete spava 6 sati, ostatak tek spava 6 plus sati, a preporuka od 7 do 9. I onda i sve, cele te ideje kao čovječ, ono, prvo ne pričamo puno o tome, ajde da pričam malo, edukujem ljude, pročitam sva moguće naučne istraživanja o snu, knjige takođe, postoje jedan naučnik, Matthew Walker se zove, on je najpoznatiji naučnik za san i edukator. I onda kako da im ponudim rešenje? Rešenje je uskoro organizujem besplatni online webinar gde će moći da ljudi da čuju kako poboljšati san, zašto uopšte spavam, šta je arhitektura sna, šta najčešće greše i kako s tim poboljšanjima, na šta će to sve da utiče. Tako da, znači, to je jedna stvar. Suplement za san mi izlazi za u aprilu, polovinom aprila, zove se Zupa Sleep, dobit ćeš ga prvi. Obavezno, to je da. Pravo. Pazi, napravili smo suplement, ponosan sam na to. Znači, nema GABA, znači, nema neurotransmitera, nema melatonina, nema hormona. Sve je na biljnoj bazi. Imam 7 do 9 sastojaka koji su ili ekstrakti biljke ili vitamini i minerali koji utiču na nekoliko mehanizama kad pričamo o snu. Prvi mehanizam je relaksacija tela, drugi mehanizam je spuštenje temperature tela, znači za san treba se spustiti 1 Celsius jezgro, temperatura jezgra bi ušao u duboki san, i broj 3, da smanjiš aktivnost prefrontalnog korteksa i da pojačaš tu GABA aktivnost koja te uvodi u te moždane talaze da zaspeš. Znači, kvalitetniji san, bolje spavaš, ujutru kad se probudiš imaš više energije. To je suplement. I na sve to, sad razvijamo deo sam projekta za aplikaciju, bit će prva aplikacija koja je povezana sa AI-om za san, koja te konstantno ispituje, imaš ankete, skineš aplikaciju, bit će besplatno da se skine par dana, to ćemo naglasiti, zove se Somnium app, na latinskom Somnium je san, gde te kroz ankete sprovodi kako si spavao, gde se meri tvoja metrika sna i gde ti preporučuje onda savete pri anketi, to jest kad ispuniš neka pitanja, on ti da odmah savet, imaš pesme koje slušaš, koje su pod frekvencijama, iza ide frekvencija koja ti spušta možda ne talas u san, koja je sjajna stvar, sjajna, i bukvalno aplikacije koje ti ono tracking za san i koje ti poboljšava nivo sna, to jest kvalitet i dužinu života. Na duže staze. Tako da, ono, bit će baš dosta priča. Osnovi, baš sam se tu potrudio da ponudim ljudima rešenje. Znači, evo vam, aplikacija, evo, suplement, daću vam besplatnu edukaciju, sve što vam treba o tome. 3 u 1. I ko hoće da popravi taj deo svog života, kome treba. Ima dosta ljudi koji, ne samo da ono kao, imaju nedostatak sna u smislu sati. Ima ih koji previše spavaju. Ima ih koji previše spavaju i to je loše. Znači, od 7 do 9 sati je preporuka i ispod 7 i preko 9 je loše. Jednako loše. I to je baš zanimljivo. Tako da treba tu ono naći taj neki optimum, taj neki balans. I ima dosta ljudi koji se bude noću. Dosta ljudi koji ne mogu toliko brzo da uđu u san. Recimo, vreme retencije u san je idealno između 12 i 15 minuta da ti kad legneš, znači od vremena kad legneš u krevet dok zaspiš, dok zabeležimo prvu tamo onu non-REM 1 fazu, N1, znači treba ti od 12 do 15 minuta, to je kao idealno. Sve preko toga ti već imaš problem sa ulaskom u san. Sve ispod toga, hronično si neispavan, hronično si umoran.
Tako da, dosta je zanimljivo to, znaš, i treba pričati o tome. Super je nekako. A pošto si dosta čitao o spavanju, jesi čitao nekad nešto i o snovima? Jesam. Ne sad o tumačenju sad, snova, da. Već kao, jel znaš možda tako po statistikama koliko ljudi generalno sanja? Pa znaš šta, faza u kojoj se sanja je REM faza. Rapid eye movement. Ono što je jako zanimljivo i specifično za tu fazu je što, to ne znam da li si ikad video uživo, ja sam imao priliku da par puta vidim, čovjek kad spava, kad uđe u tu REM fazu sna, oči kreću da se pomeraju. Pomeraju se gore-dole i levo-desno. Zbog toga se zove rapid eye movement faza. Kao vanzemaljci neki, zatvoren ti kapak, a vidiš oko da se pomera ovako. Znači, tad mozak, arhitektura sna je prolazim kroz četiri faze, to je non-REM 1, non-REM 2, 3, 4 i onda REM faza. Uglavnom, moždana frekvencija se spušta kroz te faze i kad dođe do REM faze, ona se naglo digne. To je nešto što mi kao ljudska vrsta i dalje ne razumemo zašto je naš mozak aktivan jako kad spavamo. Kad spavamo. Ono što je sva sreća, imamo jedan centar mozga, talamus se zove, koji stišava svoju aktivnost da inhibira mišićne kontrakcije. Da ti prevedem, paralisani smo. Znači, u REM fazi smo skroz u paralizi. Jesmo i u non-REM 3 i 4, ali u REM-u smo skroz u paralizi. Da nismo u paralizi, s tim imaju problem ljudi ovi koji mesečare i tako dalje. Oni mogu da se kreću. Ti recimo, ti. Ja sam doživio, mislim sam bio, možda sam imao 10 godina, zaspao sam na krevetu u sobi, imao sam 2 mjesečarenja za koja znam, ono od roditelja da su mi pranijeli. Zaspao sam u sobi, samo sam u jednom momentu ustao, izašao iz sobe, otvorio vrata od stana, izašao iz stana, izašao na šetalište i sjeo na klupu. U čutra, kad su mi majke i tata to pričali, bilo mi je jezivo. Onda, posle par mjeseci, zaspao sam u dnevnoj, znaš, ono, klinac sam s tatom i majkom, ne gledaju televizor, ustajem, oni su mislili da sam se kao razbudio, parasanje, uhvatio sam se. Ja mislim da su 3 ili 4 godine ostali tragovi od papuča na zidu. Imali smo krevet onaj na 2 sprata, uhvatio sam se za gornji krevet i popeo, mislim, bio sam baš mali, ali kao, i ostali su tragovi po zidu. Da. Šutra se budim i majke i tata mi pričaju. I treća situacija je, bili smo u Beogradu na turniru sa košarkaškom ekipom, jedan drugar nije mogao da spava, imali smo oni hosteli sa po 6 kreveta, 3 puta na 2 sprata, i ja sam spavao na donjem, drugi jedan nije mogao da spava i čuje mene kako pričam. I sad on je mislio, ja sam budan, i on kao, Lušo, Lušo, tako mi je nadimak, kao, mislio da priča sa mnom, pošto obice, jel, kao, ne možemo spavamo, i on je prišao do mene, meni jedno oko bilo otvoreno, jedno zatvoreno, i ja sam pričao. I prošle godine sam okačio na storiju, pitao sam ljude, kao, ljudi, je se dešao ovom? Jel imate vi problem? Zato što jako često sanjam košmare. U zadnje vrijeme, na sreću ne, ali kao od čitave godine ja sigurno 300 i nešto dana sanjam i od toga možda su 50 dana dobri snovi. 50 su neki između, baš često imam jezive snove. Onda sam kuću istoriju pitao ljudi kao, da li još neko ima problem, kao, da li stalno sanjate, onda su mi dosta odgovorili kao da mi uvijek sanjamo zapravo, samo što nismo uvijek, ne možemo uvijek da se sjetimo šta smo sanjali. I onda sam krenuo malo da se interesujem, ali kad god mi je neki jeziv san, meni je jezivo i da istražujem nakon toga. Da. Ono što je, mislim, vidi, ima tu par pravaca sad u psihologiji, tumačenje, Freud, Jung i tako dalje. Zna, i svi su različiti. Ono što si dobro rekao je, sanjamo svi, ali dosta se ne skladišti se u memori, centar memori, hipotalamus, ne uđe kao informacija koja ćeš se set, ili izađe. Znaš, ono kada čim se probudiš, setiš se nečega malo, međutim, posle 5, 10, 15 minuta nemaš nikakvu sliku. Ja zapišem. A ti zapišeš. Zapišem, zato je uvek dobar savjet, je broj 1 napraviti nameru da hoćeš da sanješ, da hoćeš da zapamtiš san, a broj 2 da ga zapišeš čim ustaneš. Ali vidiš ta još jednu stvar, jezivo je, ponovo, ali dešavalo mi se da zamislim nešto što ću da sanjam prije. Aha. I da to sanjam. Projektuš. To jako često pokušavam nakon što sam to skontao. Ali ne ide. Ali kao jednom od mjesec dana može to da mi se desi. Nekad mi se desilo 2 noći za redom. I stvarno kažem ti, budi mi toliko onu dozu zainteresovanosti za istraživanjem, ali me i poremeti kad je neki jeziv san, da onda sam, nisam ni tamo ni vam. I dalje se nisam
bacio u to istraživanje. Baš me zanima istraživanje da se baciš u, u suplement kad ti dam. Da vidiš šta će se dešavati tu, da će da se produbljuje to, da će da se, razumeš, da ćeš da više sanješ ili na koji način. Pa, definitivno da jedva čekam da vidim. Da, vidi, garantujem da ćeš imati više REM faze. Znači sad kad bi imali, ima par trekera na svetu koji nisu formalni i nauka ih ne koristi kao zlatni standard, a to ne znam da si čuo za Aura Ring. Nisam. Što nose biohakeri sad na Instagramu, svi crni prsten. Da. Ne znam da se premijete. To je Aura Ring. I on ti meri srčanu variabilnost, meri ti faze sna i tako dalje. Isto je VUP. VUP je kao narukvice. To ja imam. Uglavnom, ovo, to su dve neke najpoznatije stvari, ali ono kad se radi istraživanja, to je onako dobra aparatura gde imaš te sleep labs, znači laboratorije za spavanje, legneš, priključiti i onda ti mere, stvarno možda je ta, to je zlatni standard. A imaš i neku anketu koja te provodi ono, od 1 do 10 da oceniš kvalitet svog sna. I to je isto, super. Tako da san je jako, jako zanimljiv, na mnogo stvari utiče i ove kažem, znaš, ono, pričamo o nekim sitnim stvarima, o nekim sitnim suplementima, o ne znam ja čemu, nismo još promenili san kao temelj. Na san kao temelj, kad dodaš ishranu i fizičku aktivnost, to je trening, to je ono, sveto trojstvo. Na to još kad dodaš onda navike i lifestyle, rutine, neke stvari koje radiš. Ti si završio. Koja je razlika između treninga uveče i ujutru? Ja trenutno ne mogu zato što... Komplikovana je priča, ali uglavnom kao nas pet u ekipi treniramo uveče. Da, vidi, prvo da krenemo da trening, da li ujutro ili uveče, uvek je dobar. Trening ujutro je bolji, zato što ne utiče toliko na kvalitet sna, kao trening uveče. Trening, moraš da razumeš, da te, ajde kažem, aktivira, prebacuje taj simpatički centralni nervni sistem, to je simpatički dominantan, to je onaj bori se ili beži, tu se, to je adrenalin, podiže se temperatura tela, krvni pritisak raste, tenzija u mišićima, cirkulacija, kontrahuješ mišiće i tako dalje. Znači, to je taj mod. Za spavanje treba skroz drugi mod. Znači, da spuštaš temperaturu tela, da se spušta krvni pritisak, da se spušta opterećenje na srce, da nisi u kontrakciji, da si opušten, da si relaksiran, skroz parasimpatički. Da se aktivira. Znači, to su dva skroz različite moda. E sad, promjena iz jednog u drugi mod, ne može se desiti, završio si trening i kao otuširio si se i ono, idem sad da spam. Ne funkcioniše tako organizam. Treba mu 6 sati da spusti temperaturu tela samo. Razumeš? I to najviše utiče na kvalitet sna. I zato ja kažem ljudima, probajte, znači ono, barem ono 6 sati da odmaknete trening od spavanja. Ako ne možete, sve u redu. Nemojte sad da prestanete trenirati zbog ovoga. Ja sam najveći... Pa dakle, ovo nam je trenutno najidealnija... Da se okupite. Kad trenirate? Ba, trenam u 10, ali zato što... To je baš kasno. Da, ali kao... U mojoj zgradi se nalazi ženska kretana i drži je naš drugar i onda do 10 ne možemo zato što treniraju dame. I onda se u 10 mi okupimo i treniramo do 11... I ja generalno idem spavam, na primjer, oko 1-2. Aha. Ja uspijem da zaspijem. Kada ustaneš? Pa, sve zavisi kad zaspijem. Meni je, recimo, 8 sati neka sredina. Ja moram toliko spavam. Uvek navijem na 8, kad god sam našao no. Ako imam neku obavezu, bože moj, onda sam... Ali, i kad imam obavezu, gledam bar da odspavam 6,5 sati, ili ću odložiti tu obavezu da se naspavam malo više. Jer ja ne mogu da funkcionišem sa malo sna. Ono što je jako zanimljivo, ima tu dosta nekih tipova ljudi u smislu kad je savršeno kome da ide u krevet. Znači, nema jednog saveta. Nema ono jedan savet, svi treba da idu u 9 uveče ili u 10 ili u 11, pa da ustaju posle 7 do 9 sati. Ne postoji to. Imaš neka 4 tipa. Ljudi, ne znam da se čuo za to, ono, delfin, ne znam, medved, vamo tam. Ono gde ja spadam je pola 12, znači 11.30, da ulazim u san u pola 8, da se budim. To mi je idealno. Nekim ljudima, kad sam bio malo mlađi, bilo mi je od pola 1 do pola 9. Znaš, onda dođe leto, pa se to promeni. Pa onda idem u 11 da spavam. Zimi, leti nam treba malo manje sna, to si možda primetio. Zimi više, kad smo mladi, treba nam više sna. Kad smo stari, nije toliko lučenje melatonina, treba nam manje sna. Tako da sve to ima, promenljivo je i ne postoji jedan savjet za sve. Tako da nađi šta ti odgovara. Ono što ja kažem ljudima, ono kako da nađem šta odgovara. Ok,
da sad ne navijaš alarm ni ujutru, ni uveče, a da si se full naspavao i da se sutradan osjećaš 10, kad ćeš ustati? Aj prvo to. Kad ćeš ustati? Ja bi ustao u 9:30. Meni je to nekako... 9:30? Da. 7 sati pre toga, koliko je? Pa to dođe tačno koliko ja idem da spavam. Pa da. Znaš zašto? Kad se bavim trenutno ovim poslom kojim se bavim, kad aktivno streamujem, meni je nekako... Osjećam da najviše sebe u taj stream mogu da dam da stream bude kvalitetan i da ispoljim svu svoju kreativnost u periodu od 9 uveče do 12:30. Da. Kad ne radim stream, kad se bavim nekim komunikacijama, nagradnim igrama i tako dalje, neđeđe imam direktan kontakt s ljudima, znam da ću ljude najviše da uhvatim izjutra, nakon što popiju prvu kafu. I onda kad, kažem ti, kad mi je posao da moram da kontaktiram puno ljudi, ja najviše volim da ih kontaktiram oko 9:30 ujutru. Znam da su do tad već ustali, a ljudi koji meni trebaju su ljudi koji već idu na posao u 8, koji će do 9 popiti kafu, eventualno nešto doručkovati, i oni su tad već spremni da ja njima pošaljem neku ponudu, pa da im onda odgovorim na poruku oko 11, 11:30, i već do 2 ja sam završio svu komunikaciju s njima za posao na tenane, znači nikog nisam isforsirao. Ako ja nekom pošaljem poruku za taj isti posao već oko 10, on je već do tad istrošen, dan je bio težak ili dobar, nema više vremena ili volje da razgovara sa mnom, pa će to ostaviti za šutru ujutru, a šutru ujutru se probudi, popije kafu, šokira ga posao, on je zaboravio novo moj. Ali ako nemam potrebu da imam kontakt s ljudima, ako mi je jedino da ja odradim taj stream... Da si kreativan. Da je moja kreativnost u pitanju. I kad ovo radim izjutra, meni treba kreativnost. Samo što mi treba i neka druga vještina. Komunikacije s ljudima i tako dalje. Ja onda ostavim za uveče. Jer ja sam probao lično, streamom se bavim možda evo 6. godina, i ja sam probao da streamam preko dana. Ne mogu 40% sebe da dam. Jednostavno ono, ne mogu ni tu igricu da igram na način, jer kao nije stream da ti igraš igricu dobro, stream je da ti zabaviš ljude dok igraš igricu, i to je onako malo kompleksnije od toga. Vidi, skroz te razumijem, zato što sam ja sličan tvoj tip. Meni je kreativnost mi se pali uveče. I pogotovo kad sam bio mlađi. Kad sam bio student, ja sam bio lik koji učio od 10 uveče do 1 ujutru. Definitivno. Tad sam najbolje koncentracije. I nešto me je radilo to, kad svi kao spavaju, ja nešto radim. Tu sam nešto imao neki bug, kao to je to. Kao da pokupim i njihovo, to znači, je svoj način na spavanje. Ono spavanje, kao Michael Jordan, ono, razumeš? Michael Jordan diže tegove kad svi spavaju. Da, znači, to je bilo moje neko vreme. I tu sam bio stvarno najkreativniji. Međutim, sad kako sam stari, sad i tad sam trenirao uveče. Ja ono sam bio košarkaš koji je imao treninge uvek. A nisam znao da si igrao košarku, vidio sam si igrao neki sport. Dugo, od 8. do 21. Tad treninzi su bili u 8 uveče. Mi tek u 10, pola 11 dođemo kući. Pa da, košarkaški treninzi uvek budu uveče radnim danima. Tako je. I sad vidim koliko je to loše za odrastanje u teenage periodu i tako dalje. Baš je loše. Jaka svetla, uveče nikako se ne preporuči. Sve smo grešili, sve živo. To je sport koji užasno diže temperaturu tela, znaš i sam, znojiš se, ovam, tamo, znači to baš ne treba da bude toliko kasno. Čak sam imao neka treninga i od 9, pa do, ne znam, 10:30, u 11:30 stigneš kući. Ali realno jako i teško da staviš trening bilo kad ranije. Prva smjena, druga smjena. Zbog toga jeste. Zbog nije škole, praktično. Nije. Futbaleri su mnogo bolje prošli. Da, pa zato što... Da. Kod nas u školi makar futbaler ne mora da ide u školu. Tako je. Još od 4. Jeste. Znači, uveče je hladno, neće uveče sigurno da stavi trening, možda leti, ali preko celog dela ostatka godine će biti trening tu gde je ono, ne znam, neko podne, ono posle ručka, pa da se slegne malo i onda idem. I odmah im bude opravdano. Ja znam, uvijek nama za košarku utakmice petak, fajti sad to opravdaju. Da, da. Vikendima smo imali treninge izjutra. I tu znam da bude tipa petak uveče trening u 10, subota u 9 ujutro. I kako si tad igrao? Ja sam utakmicu uvijek igrao dobro ako je u noćni termin. Isto. Ili posle podnevni. Zbog toga te i pitam. Jutarnji jezivo. Zbog toga te i pitam. Zato što... Kao zombi. To ti je ono... Znači, čovek je prilagodljiv. I mene kad pitaju ljudi za savjet, kad je najbolje? Kada je najbolje vreme za trening? Kada najbolje vreme za san? Vidi ovako. Znači, prvo, jako je bitno trenirati i jako je bitno kvalitetno spavati. To je broj 1. Ovo je nešto što su informacije i mehanizmi kako stvari funkcioniš. E sad,
ja tebi da dajem savjet kad ti treba, ono, tap, da, znači ti moraš da shvatiš ove kako stvari funkcionišu, pa sam sebi da odrediš, zato što se ti možda baš adaptirao da, da izdeš spavaš u 1, ili da ti je trening u 10, ili kako god. I da ustaješ da si top. Možda kad bi to promenio, možda ne bi bilo, ne bi bilo toliko dobro. Za nekog definitivno bi. Tako da evo sad ovde ono prilagodljivo se. Ja sam nekad volao treniram uveče, u 7-8 uveče teretanu. Sad volim to da uradim pre 2. I tebi tako odgovara? Tako mi odgovara. Pazi, isti čovek, samo je drugačije. Drugačije sam stvorio navike, rutine. Promenio sam malo život. Isto, nekad sam bio kreativan posle 9 uveče. Sad mi je posle 9 uveče samo da upalim nešto da mi skrene pažnju ili neku knjigu ili totalno neki ono ovaj oporavak mod. A do 2-3 popodne sam ono, daj što više sastanaka, daj što više svega. Promenilo se sve. Tako da ovaj, to je ono zavisnosti koji ti period života i kako sebi namestiš da jeste i onda prema svom osjećaju i prema svom nekom, ne znam, raspoloženju energiji zdravlja i tako dalje, onda modifikuješ stvari koje ti manje donose ovaj, dobrog, popravljaš, koje ti više donose dobrog, zadržavaš. Koliko imaš ti sad godina? 35. Jesi pisao kad knjigu? Dobro pitanje. Uskoro počinjem. A si ikad se onako kao bacio pa stranicu dvije, pa prekineš ili nešto? Pa znaš šta, ja pišem dnevnike, znaš. Ovaj, knjigu ja imam već napisanu u glavi, bukvalno. Ovaj, čak sam neki podcast snimio, baš kako ću je napisati, ceo podcast. Tako da, knjiga je u planu. Knjiga je u planu. I ja, trebalo bi ovo leto da krenem pišem. Ja mislim da bi ti baš mogao, posebno zbog toga što ja sam vidio da ti putuješ, i to ću tek da te pitam, nego... spomenuo si i košarku i svašta nešto, dosta nekih stvari koje sam ja imao u svom životu. Ja, na primjer, oko 11 uveče kad si rekao ta kreativnost, nisam pisao knjigu, ali sam pisao pjesme. Bra. I to radim tipa od 8. godine. Nikad od toga ništa nisam objavio. Možda jedno, dvije kad je bilo nešto za moju branšu. Ti si kao ja. Ali, znaš, samo da ja vidim koliko ja mogu budem kreativ u trenutku. Ne treba meni niko da da aplauz za to, niti mi treba neki sad ovacije i čude. Nek moj mozak zna da sam ja nešto napravio i meni će to biti korisno za godinu dvije. Možda će jutro budemo u nekoj emisiji, ljudi kažu, ili u društvu, budu neke cure tu, ajde, upali se muzika i ja kao bacim freestyle, u stvari je to neki tekst koji sam ja napisao prije 3 godine. Bravo. I onda samo tu kreativnost, ali imam želju da napišem knjigu, ali više očekivao sam da ćeš mi reći da već imaš neku knjigu, da ćeš sad da mi je daš. Ne, ne, ne. Ovaj, ja dosta sam nešto kreativno radim, ali ne objavljujem ovaj sve baš ceo moj život na društvenim mrežama. A za knjigu sam baš iznenadio. Mislim, ja sam to ovaj, planirao, bukvalno krenem ovo leto. Knjigu pišem kao kad bi dao knjigu, kad bi dao nešto sebi od 17 godina. Znači, sad imam 35 godina, pola manje. Evo ti 17 i po godina imaš, zoveš se Nemanja Milović, tuf. Evo ti šta sam naučio za sledeći 17 i po godina. Tad sam izgubio životnog mentora, izgubio sam brata od tetke i tad sam nekako ostao sam, on mi je bio ono zvezda vodilja, sad ga više nije bilo i sad 17,5 godina sledećih sam ovo sa što sam. I ovaj, iz ovog sad sedišta da napišem tom klincu, ono, evo ti brate, ono, evo ti neka zvezda vodilja, nešto da imaš, ovaj, možda tamo nekom pomogne, možda ima tamo neki isti taj lik. I ja hoću baš tu knjigu i baš mi je jako osjećaj, intuicija mi je jaka za tu knjigu da treba da napišem. Mislim da bi svašta mogao da mu kažem, baš da svašta. Mislim da u novim društvenim mrežama se zbog toga često postavljam neku ulogu nekog velikog brata. Baš to što se meni desilo, da ja ovaj, pričam neku moju istinu u životu i sve me često ljudi pitaju o tome i tako dalje. I dosta čitam filozofiju, dosta čitam psihologiju, baš ono sam opterećen time, ono stoicizam i tako dalje, samuraji, indijanci i ostalo. Ovaj, i baš mislim da mogu nekom klincu od 17,5 godina da ga i dalje promenim, zato što sam ja i dalje ostao mlad, i dalje sam ostao u formi, i dalje sam ne bih ti nikada u igri. O tome ti pričam. Znaš, ono, drugačije je nekom klincu 17,5 godina koji je u ultra gasu, u koji je sportista ego, ispred njega ide ono prvo ego, pa on, kakav sam ja bio, kakvi smo svi, da mu priča neki lik od 50-60 godina, neki filozof, ono, ne znam nija kakav, kojega on ne poštuje i tako dalje. Drugačije je da mu pričam ja od 35 godina, koji možda i nisam toliko daleko od njega. Pri tom, što on možda može da misli da si mlađi? Možda mišli sam mlađi, pričam u istim jezikom, ja ga razumem totalno.
naš, znači u istom smo tom nekom okruženju i tako dalje. Mislim, tako da knjiga je tu da nekako ostane posle mene i da možda, ono kažem, ti ono tog jednog čoveka promeni, što možda ja sam trebao da, da pročitam tada, a nisam, ono, evo, sad neko to može. Ja ću da ti kažem da u moru društva na internetu, influencinga, kratkih formata, pojavilo se mnogo, ali kao ja sam tu od 2016. Pojavilo se zaista mnogo u posljednje vrijeme prevaranata. Ljudi koji daju fake info, koji iz... Stvarno, ono, svaka čast, jer evo, ne snimamo ni sat vremena, ne vjerujem da si mi rekao 0,5% onoga što, zna, što znaš. No. Vidi se da, da, si, da toliko ljudi saznalo za tebe s razlogom i da stvarno može baš dosta da se nauči. Jer evo ja kroz samo ovaj kratak razgovor do sad sam naučio mnogo toga i hoću da ti kažem da treba što više da se fokusiraš na to. Jer vjeruj mi, pomažeš mnogima. A hvala, da nisi ni svjesni. Hvala ti puno. Znaš šta, ljudi nisu svjesni ovaj, oko mog profila. On, pošto ja izbacujem, ja sam neko koji izbacuje tipa jedan post dnevno. I to mi kao neko pravilo već godine. Jedan post dnevno. Nekad preskočim dan, ali ne opterećujem se. Najviše informacija na mom profilu. Vi kad uđete, to su, ne znam, ima 3000 postove ili koliko već, ne pratim više. Video o iskrenosti, no, o svim stvarima. Međutim, najviše informacija, kao što sad pričam, ima u highlightsima. Ima Ask Me highlights 1, pun, 2, 3, 4. Ima 4 puna highlighta Ask Me gde me ljudi pitaju, ja im odgovaram u 15 sekundi. To su brze, kratke informacije. Da, ne, ovaj suplement, onaj suplement, ova rutina, ona rutina, trening, kakav. Tu najviše ima. Highlight, kad uđeš, stoji mnogo tačkica. Da. I to je za oko, nije... Jeste. Jako teško je da preko 5 highlighta pogledaju. Bravo, da, morat ću to da. I razmišljao sam o tome, sad ću to sve da nekako ovaj, prerasporedim, da napravim malo, malo highlight bolje. Highlight je više... Ne znam kako ti objasnim. Nije toliko, više je za tebe nego za publiku. Jeste, jeste, jeste. Jako je teško za oko neko ko uđe na profil, ja pričam ti svoje perspektive. A pazi, otkriću ti, oni ljudi ne znaju meni. Ljudi ono kao, misle da sam ja edukator koji daje informacije, ja sam tamo neki profa koji predajem i ne znam ja šta. Ovaj, kod mene na highlightu koji zove trening, ti imaš da skineš jedno 3-4 programa treninga besplatno. Znači, u karantinu ja sam snimao svaki dan ceo trening, znači funkcionalni trening, ne znam, za donji deo tela, funkcionalni trening za gornji deo tela, kardio trening, high intensity interval trening, rasporediš u nedelji, to je već jedan program. Onda imam hipertrofija, ne znam, trening za grudi, trening za leđa, trening za noge, znači sve gotovi treninzi celi, sve vežbe, ponavljanja, izvođenje, kako... Znači, besplatni, jedno, 3 programa treninga o one što platiš online nekom treneru da ti... 50 napiš. Eura. Da, ili koliko god. Znaš, to je, a niko to ne zna. I ta, u tim highlight imaš edukacija, edukacija 2 i tako dalje, ishrana. Pa ima, ima dosta. Posle ove emisije... Pa, baš zbog toga i govorim, da. Da iskoristi, da uzmete ljudi nešto što je potpuno besplatno. Besplatno je sve, da. Šta misliš o manifestaciji? Da ima nešto u tome. Korektno. Da. Nećemo se onda... Da imam nešto. Da. Duže. A reci mi ovo, da li si išao nekad na psihoterapiju? Jesam. To, mi je na, to je najveći rad na sebi. Ja preporučujem konstantno ljudima. Ja sam prvi put otišao u novembru. Porodična konstelacija. Koliko imaš godina? 23. Bio sam 3-4 puta na porodičnu konstelaciju. 23 godine. Idem sad u petak na... To će mi biti 3. ili 4. po redu. I probao sam 1 na 1. I cool mi je, ali... Mnogo mi se više sviđa ovo trenutno. Odlično. Nekako se više tu pronašao. Da, ja svašta radim, baš svašta. Kako, koliko si imao godina kad si prvi put otišao na psihoterapiju? 26-7. I kako ti je bio osjećaj? Trebao sam sa 16. Uj, čovječe. Trebao sam, treba svaki 16-godišnjak. Treba svaki tineđer da odišao. Ljudi čim čuju, mlađi, da. Mojih godina da. Ili mlađi od mene, čim čuju kao idem psihoterapiju, ovaj lud. Pa to je nažalost, ali dobro, vidi, to se menja. Ja to sam propušao emisiji baš... U tom momentu s bivšom djevojkom objavili smo za raskid i spomenuo se kako idem prvi put na psihoterapiju i oni su kao. Ja sam isto zbog toga otišao prvi put. Zbog raskida. Ja nisam zbog raskida, otišao sam prije raskida. Otišao sam zato što ona je išla na to još prije 2 godine
i pričala mi je sad tu neke moje probleme koje ja imam, jasno. A sad ti praviš pametno. I ona me povela. Mi se kao odlučili smo u jednom momentu da pođemo zajedno. Brate, od jedne terapije, ne kao u danu, ali posle mjesec dana ja vidim, ne radim više neke stvari. Sjedem sa nekom osobom prvi put, znaš, kao prepoznajem svoj problem koji sam imao i koji sam konačno ugasio. Tako da, što si ti rekao, rad na sebi, mislim da je nevjerojatna stvar. Ono što je moja preporuka prema mom iskustvu, ja nisam ni psiholog, ni psihoterapeut. Naravno, zato te i pitam, što si dosta toga uputio do sada. Je da uvek čovjek krene od psihoterapije individualno jedan na jedan, što je mlađe moguće. Zašto? Edukacija o sebi. Najviše ćeš naučiti o sebi kroz rad jedan na jedan sa psihoterapeutom. Suočit ćete sa sobom, sa tvojim egom, sa tvojim mehanizmima odbrane, znači kako se ti suočavaš sa traumom, sa problemima, sa životom, i to će kasnije da ti promeni ceo život. Ako promeniš svoje mehanizme, ako promeniš shvatanje sebe, ako promeniš shvatanje drugih ljudi oko tebe, ako malo promeniš onaj prst da nije na nekoga, nego je uvek na tebe, i ako ti je ta neka vodilja, sigurno će ti biti skroz drugačiji život nego da nikad nisi otišao. To je broj jedan. Broj dva, posle psihoterapije, kad malo skontaš kako ti mozak radi, kako ti je, šta ti podsvest radi i tako dalje, to je onda malo dublji rad. Porodične konstelacije su dosta dubok rad. Otvara se jedno polje koje je ono afrički šamanizam, ne znam naš priču, cijelo porodične konstelacije. No. Dosta duboka stvar. Imaš onda pet, ima, ne znam, reiki, ima neke halucinogene stvari koje te upoznaju polno sobom, neki drugi način. Iz neke šeste dimenzije i tako dalje, ali sve to neko suočavanje sa sobom na kraju, znaš. Ja sam najviše u tome, meni je najveći fokus to suočavanje sa sobom. Da. Vidi, treba pre svega dobro kontrolisati ego da bi se suočio sa sobom, znaš. I svima preporučujem, ovo je neki vek, vidu si u neke duhovnosti, ono baš rasta duhovnosti, s jedne strane, s druge strane rast tehnologije, AI-a, veštačkih čipova, virtualne realnosti i svega što nam dolazi. I jako je zanimljivo živjeti danas. Ali jako mi je drago što si ti napravio poveznicu između tehnologije, jer rijetko ko se bavio sportom pa je nastavio da se bavi, ne znam, ti si prešao na fitness, a da si ustao, totalno da si ispratio tehnologiju skroz. Pa vidi, znaš šta je? Ono što ja uvek kažem, znači, treba se pomerati u tri ravni. Prva ravan je materijalna, fizička, telo, zdravlje, financije, materializam, 21. vek, 3D, ovde smo sada, živimo ovde, koliko god mi išli levo-desno. Druga ravan je mental, znači imati dobar mentalni sklop, razumeti stvari, imati dobro razmišljanje, biti elokventan, naći reči za sve, komunikacija s drugim ljudima, užasno važno. Treća ravan je duhovna ravan. Duhovna ravan je živjeti svoju svrhu, pronaći tu neku stvar, pronaći taj neki svet. Da li je to svet verovanja, da li je to religija, da li je to za nekog jedno, za nekog drugog, za nekog trećeg, znači naći svoju duhovnost. I kad ti imaš te tri ravni, ti ih pomeraš napred, napreduš u sve tri. Napreduješ tako što im daješ na važnosti, ulažeš energiju, suočavaš se sa tim. Pomeram se materijalno, pomeram se mentalno, pomeram se duhovno. Tako da ja sam neko ko se trudi da uvijek ima balans između te tri stvari i da nigde ne zaostaje. Da sve bude ispraćeno. Da, ono što je meni ono pokazalo dosta puta, život je ljudi koji, recimo, skoče jako u materijalnom, ne znam, sad, juče si zarađivao 500 eura, ono, radili smo zajedno u nekoj, ono, obezbeđenje, a sutra zarađuješ 40.000 eura i nešto ti se desilo u životu. To im je mnogo više uništilo život nego ljudi koji su išli kontinuirano, koji su se polako razvijali, koji su dostigli dovoljnu zrelost, da nema ništa protiv 40.000 eura mesečno. Ali ako imaš zrelost za to i ako znaš šta ćeš ti, najbolje imati 40.000 eura kad si u najvećoj duhovnosti. Tako. Najviše ćeš ljudi da promeniš, najviše ćeš sebe da promeniš, najviše ćeš pomogniš ljudi oko sebe, najviše ćeš da imaš impakt. Sve će te zapamtiti po dobrim stvarima i da radit ćeš dobre stvari. Ti ljudi zrebaju 40.000. Danas i preko YouTube-a, preko pesama, preko svega, mi možemo jako brzo dostignemo uspeh.
ne možeš jako brzo, tako je, ne možeš jako brzo da dostigneš zrelost, ne možeš jako brzo da dostigneš duhovnost, ne možeš jako brzo da dostigneš upoznavanje sebe na neki drugi način, ne možeš jako brzo da spustiš, da dovoljno kontrolišiš ego. A ako to ne uradiš pre ove cifre, koju danas mnogo često vidimo, moraš priznati, na YouTube-u, onda ćeš više štete doneti društvu i sebi nego koristi. To je 100% garantovano. 100%. Doživio sam to kad sam imao 18, zarađivao sam 300 za 19.000 i onda sa 19.500 sam krenuo pravim od 20 do 30 mjesečno. Nije to nešto dugo trajalo, par mjeseci. Ali, što si rekao, ego, zarade i tako dalje. 8 mjeseci nakon toga sam bankrotirao. Razumem sve, da. Sve ti jasno. Izgubio sam, nisam izgubio ljude koje sam uvijek imao, ali nije moglo se pričao sa mnom, ništa. Mislio sam da sam najpametniji, da mogu sve, da sam i tako dalje, ali velika lekcija. To najzahvalniji sam sebi što sam kao skočio, pao više nego što sam bio, znaš, kao odšao sam u minus, kreći u dugovi, tražiš ovome, onome, i kao aj sam se vrati. I onda i iznad toga. To je sve nešto što treba vremena da doživi čovjek, ali... Ne, sve to lekcije, znaš kako kažu, ono... Iskustvo. Da, prazan stomak, prazan novčanik i slomljeno srce su tri najveća životna mentora. Yes. Znači, to moraš da dostigneš da bi ti mnogo naučio o životu. Jer biti u komfort zoni i konstantno biti u nekom, ono, u nekoj sredini... To je najgore, ne razvijaš se ni malo. Tako je. Moraš da se, ono, život se suoči sa sobom i ti se suoči sa životom i tu je ta neka razmena iskustva koje ti poneseš u drugu fazu života i to je, tako to funkcioniš. Tako da je dobro što si prošao ovaj dosad. Kad si prvi put krenuo se baviš nekim biznisom? Dobro pitanje. Pa znaš šta, ne računam ja biznis, ono što preživljavanje. Ja sam preživljavao 16. godine, radio sam obezbeđenje na koncertima, na, ne znam, nekim manifestacijama, eventovima i tako dalje. Radio sam, to je, bio sam košarkaš, nešto malo plaćen, jedini u tom rangu, tad niko nije bio plaćen. Radio sam kao konobar, neka čanker, na Exitu je bio šank, to je bio posao, brate, jedva sam čekao Exit da zaradim 200 eura, bukvalno. I radio sam organizator žurki. To sam bio dobar, da, ono, to je ono, taj neki social skills i ono socijalna inteligencija. Isplatiš piće, isplatiš to, ovo. To, imam piće, ono, da izađem, ostavim sebi 2-3 hiljade, to je tako bilo. Je, znači. Na tako nešto i mislim. Da. Znači, prva neka tvoja fora da to se prijavlja. To je fora prva bila i onda je došao u 21. godini, 22. ajde, završio sam fakultet. Moralo se da se radi nešto, ono, okay, hotel da me izbaci iz kuće na ulicu. Dala mi Matov dva meseca i ja u ta dva meseca prestanem s košarkom i nađem posao, prvi personalni trener. Sam postao i kad sam postao personalni trener, sad treba da prodaješ čovječ nekom 20 treninga za 300 eur. Sjećam se ono koje juče da je bilo. Paket je 300 eur, 20 treninga. A ja najviše što sam na gomili zaradio, to 22. godine, je 24 ili 5 hiljada dinara na Exitu, što mi ono, 4 dana radiš pa ti neko da u kovert, druže, ono, brate, 350 eura. To je nama bilo ono, haos. Kapljalo je po 2-3 hiljade, po 5 hiljade, po 10 hiljade. Ali dođe mi, tako je, dođe mi 150-200 eura od košarke, brate, i to u dva dela. Ali, brate, ovo je bilo na gomili, razumeš? A sad ja treba da prodajem 20 ringa za 300 eura. To je bilo užasno neprijetan osjećaj. Ja nisam mogu s tim da se pomerim. Uglavnom, sve se vežba, ono, sve trening u životu i fast forward godinu dana posle toga, mi smo imali evo ti biznisa malo. Mi smo imali kao teretana za koju sam radio, gde su radili svi najbolji treneri, World Class u Novom Sadu. Najbolji treneri, preko 15 trenera koje je radilo preko 5 do 10 godina, imali su preko 20 klijenata. Kad sam ja došao kao klinac, nula klijenata, nula iskustva, nula svega, i treba da prodam ovo što mi je onako praktično nemoguće. Posle godinu dana sa mojim socijalnom inteligencijom, od toga što sam radio kao šanker, kao organizator žurki i tako dalje, sa mojim iskustvom u sportu, sa mojim kontaktima do tada, ja posle godinu dana prvi na spisku zarade od svih trenera. Učović. Nikad više nisam bio drugi. 13 godina. Nikad nisam bio, znači na kraju godine se ko je koliko zaradio, od prve godine prvi. I onda 13 godina tako. I onda sam vidio da sam dobar tu, i onda sam video još nešto drugo, da su drugi jako loši tu.
Kad kažem tu, mislim na prodaju, marketing, branding. Kad si personalni trener. Zašto? Zato što svi personalni treneri ovako posmatruju posao. Sad ću ja da naučim da treniram nekoga, naučit ću malo rehabilitaciju, malo ishrani i ja ću da izgledam što bolje i to znači biti dobar trener. I onda ono, nemaš klijenata. Sedneš pored recepcije i kao sad će ti dođe neko, te buče za rukav, kao ej brate, ti si, mi izgledaš super, možda me trener. Ne funkcioniš to tako. Ja kad sam skontao to, onda sam krenuo da čitam knjige, da završavam kurseve, da plaćam strane mentore, prodaje, marketing, branding u fitnessu. Profesor sa fakulteta je prepoznao moje skillove i pitao me, brate, organizujemo jednu edukaciju, sertifikaciju trenera, želim da mi ti predaješ, šta bi ti predavao? Koja je tvoja tema? Ja sam, ono, jer ako profo, toliko je jasno, ono što, nismo, što nas niste naučili na fakultetu, kažem, šta? Prodaje, marketing i branding. Moraš u nečega živiš, profo moj. Pa da. Ja znam koliko je dobrih trenera ostalo na toj Sofi, pored recepcije, vrhunski trener, mojih prijatelja. Vrhunski momci. Samo nisu imali ove veštine. Nisu imali ove veštine, jer niko nije rekao da treba da imaju veštine. Nego ono kao, brate, naučiš to više o treningu i to je to. Morali su da promene, sad rade obezbeđenje, sad rade kao šankir, sad rade kao konobar i tako dalje. Srećem i svaki dan. Kad sam mu rekao, ja hoću predajem, to, kažu, to ne postoji. Pa rekao, baš zbog toga i hoću. Kako ćeš da nazoveš predmet? Jer ako fitness, preduzetništvo. 7 godina sam predavao fitness preduzetništvo. Iz prve generacije imam trenere, koji su, to je po onih 20-30 ljudi što je dolazilo na predavanje, koji su kad su me poslušali, imali, izgradili svoj biznis, pa onda otvorili svoju teretanu, sad imaju 5 do 10 trenera koji rade za njih. Znači, samo zato što to nije... Vrlo je jasan šablon. Vrlo jasan šablon. Ti imaš sistem. Sistem, kao i u svakom poslu, kako skupljaš lidove, to je dovodiš potencijalne klijente, na koji način, offline, online i tako dalje. Kako gradiš personalni brand, kako kad skupiš lidove, kako im daješ vrednost. Kad im daješ vrednost, kad poraste određena vrednost, kako im praviš prodaju, prodajni razgovor, gde je cena, vrednost. Kad im prodaš, kako da zadržiš klijenta, retencija klijenata. Kad ih zadržiš, kad istekneš poverenje, kad si im napravio transformaciju, kako da stimuliš direktnu preporuku, da imaš puta 2, 5, 10 klijenata od tog jednog što si privukao na ovaj sistem. To je vrlo jasno. Yes. I kako na sve to da gradiš personalni brand i tako dalje. I znaš šta mi je sad broj jedan posao moj? Učim druge trenere da rade to. Imam online platformu, fitness, preduzetništvo. 7 godina sam predavao. To naplaćuješ? Tako je. 7 godina sam predavao, da ti kažem, skoro za besplatno. Predavao sam za pare koje platim ovom videografu da me snimi. Sad? 7 godina sam to radio. 7 godina sam plaćao, oni su mi plaćali da otkrijem. 100 eura sam dobijao po predavanju, 100 eura sam dao videografu da me snimi kako to predaje. I to je to. I to je to. Zaradio sam nula. Posle 7 godina sam dovoljno iskustva, od kao ja, kao edukator o tome, dovoljno sam rezultata napravio. Onda sam da bi sad mogu da... Tako je. Onda sam umeđu vremenu dosta skuplje platio neke biznis mentore i tako dalje, da bi sad svo to znanje od 7 godina predavanja, od 13 godina kao personalni trener i sve što sam pročito, završio kurseve i platio, sam stavio u platformu da ima 23 lekcije, gde ti kad pogledaš to, ja ti garantujem da ćeš da naučiš sistem o prodaju, marketingu, brandingu, ako si trener koji ima 5 klijenata, 3, 15, 20, da ćeš imati puta 2, 3, 5, 10, koliko god hoćeš. I da ćeš na sve to da naučiš kako da personalni brand izgradiš i da posle te edukacije, to jest u toku, imaš zatvorenu grupu gde sam ja mentor i moj asistent, gde ti odgovaramo stalno na pitanja i još držim uživo predavanje. Tako da, da, znači sve što sam prošao u životu, to ti je, zašto ti ovo pričam? Zato što čuješ moju životnu priču. Znači ja sam imao taj problem. Mene je život susreo, brate, kako ćeš da prodaš nekom 300 eura? 20 treninga. Do sad si držao 250 20, najviše. Koliko godina? Sa 22. I onda sam, kad sam to skontao da mi je problem, postao sam ekspert u tome. A da li misliš da ti u tom trenutku, pošto si rekao da ti je bilo neprijatno? Da. Da li misliš da ti je malo bilo neprijatno jer si dobro vaspitan? Bilo mi je neprijatno zato što nisam se zaživeo sa cenom, da bi se živeo cenom ti moraš sebe dovoljno da ceniš. Da, ali da li misliš da polazi malo i od kuće ono kad te roditelji... Evo istina, majka za tom trenutku. Da, da, da. Znači, naslov, kad te roditelji ono,
to je previše para, ovo je premalo para. Da li misliš da se to razvija i kroz život sutra tebi taj neki osjećaj da tražiš nekom neke veće pare za neki svoj rad i tako dalje? Pa meni nije bilo kroz roditelj, sigurno. Nije bilo. Ali mi je bilo, problem je bio sa iskustvom. Znači kako ja kao neko ko sam novi... Znači striktno iskustvo. Striktno iskustvo. Da naplatim istu cenu koja je baš velika, elitna teretana, i svi imamo iste cene, kao onaj trener što radi 10 godina. A ti si tu tek došao. A ja sam tu tek došao. Klinac koji sam mislio da ne znam, međutim, evo, još jedan fun fact. Ja kad sam došao kao personalni trener, ja nisam nikad teo da budem trener. Ja sam teo da budem profesionalni sportista. Ja sam igrao košarku do 21. godine, vrlo, vrlo ozbiljno. To je vjerojatno bilo i čak nivo ispod tvojih očekivanja, jer si htio da budeš sportista. Ja sam u mojoj glavi bio sportista. Međutim, vidio, uopšte nisam znao da sam ja sve vreme trebao da budem trener, zato što ja od tog sporta, ja nikad nisam pogledao košarkašku utakmicu od početka do kraja. Nikad. Dan danas. Stvarno? Nikad. Ne. A znaš šta sam pogledao? Svaki video koji je postojao, to je koja godina, znači sada ako je 35, 22, pre 13 godina, znači 2011. 2011. Do 2011. svaki YouTube video koji je bio kako trenira LeBron, Wade, Michael Jordan, kako se hrani NFL igrači, kako žive MMA borci. Svaki video od Sport and Conditioning na YouTube-u sam znao na pamet. Ti si dakle zapravo uvijek trebao biti trener. O tome ti pričam. Znaš šta se desilo na fakultetu? Dok sam bio sportista, ja sam te treninge što sam gledao na YouTube-u i zapisivao, proučavao i sve, krenuo da koristim na sebi. Kad su ljudi videli šta sam napravio od sebe, moje kolege koje su učili iz istih knjiga kao difovci, su me kao, brate, možemo treniramo s tobom. Oni su trenirali sa mnom u mom kućnom podrumu od 25 kvadrata, ima YouTube epizoda o tom kućnom podrumu i dan danas postoji. Ćale i ja, zaradim, 2000, mi ovaj plati trening, ja 2000 neku strunječu kupim, pa onda lepili one merdevinice i tako dalje. Uglavnom, ja sam počeo treniram zajedno sa njima, vrlo brzo je to izraslo, hoćeš da nas treniraš. Ja sam trenirao vrhunske sportiste u prvoj ligi odbojkaškoj, prvoj ligi fudbala, prva liga rukometa, reprezentativcem rukometa, sa 20 godina i tako dalje. Trenirao sam MMA borce, znači već na fakultetu, kad nisam bio uopšte trener. Naučavić. Razumeš? I plaćali su mi 2000 dinara mesečno. Ja sam od njih 5, 6, 7, 8, koliko sam trenirao, sve pare ulagao da kupim novi bench, da Ćale i ja izgradimo novo vratilo. Da, znaš kako, znači, nek ljudi ako nađu pogledaju, ima baš jedna od mojih epizoda, je to zove se, ne znam, proglasili su me za fitness influencera godine, Savez za rekreaciju i fitness Srbije, to mi je baš lepa titula, iskreno. Ja sam snimio epizodu kao, ovo je sada, kao, pogledajte kako sam počeo. I onda ide ta epizoda o podrumu tom. Ja, znači, ja kad sam krenuo da budem personalni trener, nisam se cenio uopšte i zbog toga nisam mogao da prodam ovih 300 eura. Međutim, kad sam krenuo da budem trener, kad sam ja već video da ja to radim već 2 godine sa vrhunskim sportistima na baš ozbiljan način, sa skriptama, sa zapisima, sa programima i tako dalje, bukvalno sam i trenirao kao Wade što danas trenira sa svojim trenerom. Znaš, i onda sam ja vidio, ček polako čovjek, pa ti baš znaš o ovome. I da, počeo sam kao personalni trener da treniram u kafani, smo sedeli sa društvom i preko puta kafane je bila neka teretana. Nikad neću zaboraviti. Neka gojazna žena trči na traci, ima jedno 20-30 kila više i neki trener štoperica pored nje. I drugar me pogleda, mi pijemo pivo u kafani, kao, brate, ti treba budeš trener. Što rekao, otkud ti to, brate? Ja imam utakmicu u subotu, fokus na to, brate, treba da pobedim, ulazimo gore rang, brate. Kakav trener? Kaže, pogledaj onaj lik, zarađuje, brate, trenira ljude. Ja ti garantujem da ti znaš 10 puta više od tog lika. Pa ako sigurno da znam. Baš sam bio zagrejan za trening. Ko, brate, sigurno da znam. I onda kad je došlo vreme, onda sam vidio da ja u stvari dosta imam znanja, pogotovo nekim kondicionim treningu sa sportistom. I onda šta je bilo dobro kod mene? I to preporučujem svima. Kad ulaziš u neke oblasti poslovanja, pogotovo ako si nov, nađi, prepoznaj u okruženju, sad to vrlo lako može digitalno se raditi. Ali ja sam imao, tad nije bilo Instagram i tako dalje, pustite to, nego uđeš u neko okruženje i posle 10 dana ti već skontaš ko je najbolji u nekoj oblasti.
Znači, imao sam trenera koji je najbolji u powerliftingu, ovaj je bio najbolji u bodybuildingu, ovaj je bio jako dobar u komunikaciji, vrhunske skillove za prodaju imao, ovaj je bio odličan u marketingu, je prvi sajt, ukucaš personalni trener, on ti izađe, ovaj je bio u TRX treningu, ovaj je bio za sportiste. Tačno sam ih sve i od svakog sam krenuo da učim njihovu najbolju stvar. I dodao na moj lični pečat, što je... Kao hobotnica. I dodao lični pečat, što je moja istorija od 8. godine. Sam bio sportista, što sam trenirao vrhunske sportiste i što sam studirao DIF koji je baš namenjen za to. I što sam volao da uđem u mehanizam svega toga da objasnim, kao što sam tebi sad za san objasnio. Znači, ja mogu možda i talas da ti objasnim ono koja ti je faza sna i tako dalje. Znači, baš volim te mehanizme ono, u ćeliju i tako dalje. Mogu metabolizam da ti objasnim kako funkcioniš. I to sam baš uvek voleo. Tako da, to je sve neka životna priča koja se pretvorila u posao. Ali i dalje voliš sve što radiš? Obožavam. To je najbitnije. Vidi, ja dva dana... Ali imaš želju da se penzionišeš mlad ili da uvijek se baviš nečim? Umro bi da se penzionišeš. Ja dva dana, to devojka moja zna, dva dana ne radim, ja sam već... Kritičan. Uf. Ubi dokolica. Kritičan, da. Dokolica je najopasnija stvar. Da, da. Da ti kažem nešto iskreno, možda više i ne moram da radim u životu. To je daljnik. Pa da, ali svakako... Tako sam napravio. Ali ali... Ono... Šta će da te radi onda? Baš to. Osjećaj, to je taj dopamin. I baš volim. Ono, ja kad sam naučio o životu da je davanje najveća satisfakcija, počeo život da mi bude sladak. Kad si krenuo da putuješ? Pa... Mislim, pretpostavljam da je to dolazilo sa mogućnostima. Jeste. Koliko si godina imao prvi put kad si neđe dalje? Pa znaš šta, kad sam negde dalje otišao, imao sam tipa, ne znam, ajde da kažem, 16-17 godina, to je bilo Bugarska more. To je bilo ono kao ujeviti. Gde smo otišli? Tad. Pa onda je bilo ono, posle dve godine, neka Španija, neka ono, Lloret de Mar. Ono, da. I 3-4 sata u Barsi. Tad mi se, sad sam se zaljubio u Barcelonu. Posle kasnije, sad sam u Barsi bio dosta. I onda je ono, evo, prethodne 3 godine baš dosta putujem, čak i previše, i baš ono sad mnogo volim kad spavam, ono, kad vežem nedelju dana u mom krevetu u Novom Sadu, ono, baš i to nikako da mi se desi u zadnje vreme. Brate, znam kako ti, meni se 2 godine nije bilo desilo spavam nedelju dana kući. Ove godine nisam nijednom vezao 7 dana. Da će, Bog, bar još 2-3 godine da ne doživiš nedelju dana kod kuće. Da. Tako da vidjet ćemo. Sad imam razne planove. Sad sam došao iz Amerike, bio sam u New Yorku. Kad sam te prvi put pozvao, ti si bio u Americi. Jeste. Meni je Amerika želja, nisam nikad bio. Obišao sam eto pola svijeta. Kakva je? Prvi put kad sam otišao, razočarao sam se zbog velikih očekivanja. Ja sam odrastao na njujorškoj kulturi, odrastao sam na hip-hopu. Ja sam bio onaj lik, ono, košarkaška lopta, kapuljača, and one dukes, fubu. Muzikica, ono, fubu, farke, Wu-Tang ide u sluškama, ono, He Got Game, ako je neko gleda film. Znači, taj vibe skroz. Znači, njujorske serije sam gledao, njujorske filmove, sve geto filmove sam pogledao i tako dalje. I onda... Ti kad odrastiš u tome, ti očekuješ da je New York ono, brate, svemirski brod. I onda dođeš u New York i vidiš da baš nije tako, znaš. Ne da nije tako, nego da je ono... Ja baš ono, volim da čujem reakcije ljudi kojima ja kažem, čovječe, bolje kod nas. Oni kao, brate, kako? Kako je bolje kod nas? To je New York. Brate, bolje kod nas. Si kod nas video pacove po ulici. Jesi video zarađalo da je sve što je gvožđe zarađalo? Sve. Jesi video zgrade koje su stare i sve su iste i sve su stare. Nema novogradnje. Sve su crvene ciglice, polu izgorele. 90% New Yorka su kuće ili zgrade do 5 spratova. Ti to neko rekao? Ne, brate. Ja sam video da su tamo... Da, ne. To je Manhattan. To je 1% New Yorka. Downtown Brooklyn, Dumbo, Manhattan. Vidimo je taj dio makar dobar? Jeste. To. Ali, to je sve što je dobro. Ali vidi. Znači, sve ostalo, ja sam živao u Brooklynu Midwoodu. Brooklyn Midwood je još ono kao, ok, Rusi i Jevreji, oko toga je svugde geto i tako dalje, da ne pričamo o Queensu. Bio sam dosta puta u Queensu, to je... Znači, ne mogu ti opisati, ono, ne znameš. Umrla je devojka od smeha, ona 4 godine već živi u Americi i sleteli smo na JFK i sad idemo u Brooklyn. Ja gledam čovječ iz onog taksija, pola sata se vozimo, reku čovječe, ćemo mi ući u taj New York, a pazi, aerodrom je u New Yorku, znači sve vreme smo u New Yorku,
Kažu, ona, brate, mi smo u Njujorku, nemanje. Ja rekao, čekaj, bre, ovo je ko veternik. Ona umrla smeha, veternik je pored Novog Sada. Kažu, kako misliš ko veternik? Pa rekao, je lepo. Znači, glavna ulica, bulevar, znači, očekuješ ono zgrade od 50 pratova da su po kod Dubaj. Ne, brate, vidiš kuće pored bulevara. Znaš, ono američke, one kuće, ono imaš, da se popneš, pa drvo, jedna je bela, jedna je plava, jedna je crvena, ono užasno staro, ni našta, one žičane ograde. Sve u tom fazonu. Pa si bulevar je. Na, ajde to malo, ono, razumeš? Ne, nego, kao već pola sata je tako. Ja rekao, šta je očeš? Međutim, ajde, da, sad prebacim na drugi put kad sam otišao, otišao sam bez očekivanja, našao sam svoje delove grada, imam Dumbo je meni, ono tamo, Brooklynski most, ispod toga, tamo snimljeni svi filmovi, serije, spotovi i tako dalje. Da. Brutalno je, top je, našao sam teretanu, odma Lifetime Fitness, najbolja teretanu u New Yorku, znači Brooklyneci tamo treniraju, usred teretane imaš košarkaški teren, svaki dan sam igrao košarku, rehabilitacija deo, sauna, hladna kupka, bazen jedan, ogromna teretana, znači tamo sastanci po teretanu, to mi je dan, ono imam gde pijem kafu, brutalne kafe. Ti si živio u Americi? Dva puta mjesec dana. Uf, pa to je život. Pa da, ona, prebaciš i posao i sve. Osjetiš sve. I drugi put mi se onda fino svidio. Onda Manhattan malo, peta, 14 stavenja. Meni svi to govore kao nemoj u Ameriku, razočarat ćeš se. Idi u Miami. Pa ne, ja sam klinac koji je odrastao na GTA. Ne Vice City. Idi u Miami. Ne Vice City. Mislim, igrao sam ga, ali kao, meni je LA, ali onda mi svi kažu, to je puno. Valjda je LA, mislim i New York ima, ali kažu da je u LA konstantno ima ne, Miami, beskućnika koji bleje po ulici. Da. I nisam bio, sada idem u junu, idem u Kaliforniju, isto u New York, pa u Kaliforniju. I ovaj, meni je isto želj, ako Bog da, na ljeto. Idem San Diego, Los Angeles, ovaj, Las Vegas. Tako je. Samo što bih ja da obiđem i San Francisco. I San Francisco je brutalan. I ovaj, ali San Diego imam ovaj, prijatelji jednog i San Diego onako bi trebalo da bude baš dobar gradić. Los Angeles je ovaj, saobraćaj, jako veliki problem. Jako veliki problem i homeless. Na ulici šatori. Sad mi je drugar jedan bio, kaže, bio gore u ovome Hollywoodu. I kao, sve da je aja, kao, brate, ovo se raspada. Da. Bukvalno mi je tako rekao. Brate, to sam ja rekao za New York. Sve oko mene se raspada. Američki san metro je dobro samo dok je san. Pa ne, oni su jako veliko ovaj, posle karantina i korone. Kažu da New York nije isti. Pre i posle. Ja, nažalost, nisam bio pre. Ni Beograd nije isti nakon karantina. Vidi, ne znam za Beograd, ali Novi Sad, brate, što se preporodio. A, Novi Sad se preporodio? Toliko lepih. Ja kažem, sedim evo sad s devojkom, ona 4 godine tamo živi od 19. do 23. godine u Americi. Ja sedim u lokalu u Novom Sadu koji je ono, na prosek, na dobar, tu negde, ono, u top, recimo, 20-30, ali ništa posebno. Mi kažem, sedimo, popijemo kafu, ono, jedemo neku kajganu. Reku, čoveče, koji bi deo grada bio u Njujorku, da sam mi recimo, postoji ovakav lokal u Njujorku gde mi možemo popijemo kafu za ne znam koliko dolara, tako da, ne postoji. Najbolje, pošto postoji je diner, neki koji je 30-40 godina star, on je, ali fore, razumeš, ali ono, baš je staro sve i tako dalje. Ne postoji ovakav lokal, ovaj lokal čovječ ima 500 kvadrata, razumeš, i 3 popunjena stola, ljudi piju kafu i tako dalje. Nije kafa, to ne postoji u New York, tako je. To ne postoji, znači, ne znam, ono, ljudi će vrlo biti kako ne postoji, ne postoji ljudi moji. Nije to kao što vi mislite. Tako da, ovaj, baš, ali, gledaj, 35. rođendan sam proslavio u Majamiju, bio sam 6 dana u Majamiju, Majami mi se jako svidio. Majami je kombinacija Scarface-a i GTA. Da, pa Majami ću, ja imam, kažem ti, želim Kaliforniju, New York i Majami. Imam pola drugova rodbine, svega živo kumova u Chicago, ali me nešto ne privlači. Da. Nekako mi je Chicago, ne znam. Svi kažu da je katastrofa Chicago. Ne, nisam bio, ali meni devojka mi kaže, ne, samo u Chicago ne privlači me Chicago. Majami, LA i New York su mi kao želje. Ali bih volio čitav ono, volio bi Las Vegas da odem. Da, to je ono, treba, vidim. Vidi, da, je baš to. Da ga vidim, ne, imam želju. Na takva mesta treba ići jednom da vidiš. Ja sam ovo u Njujorku, znači sad sam ono, da mogu da živim tamo, baš teško. Baš teško. Naši ljudi tamo jako teško žive. Kad poradiš prosječnog Srbina u Njujorku i u Dubaju, ovaj u Dubaju mnogo bolje živi. Dubaj je, mislim, Dubaj je strogi luksuz. Vidio ovo. Jes prevruće, ali...
znaš koja je razlika sa staništa nacionalnosti? U New Yorku naši ljudi su većinom ljudi koji se bave movingom, znači selidbama, ljudi koji rade u službene poslove. Tako je. U Dubaju su ljudi već koji su u nekom srednjem sloju tamo. Mnogo je veća prilika da se popneš kroz slojeve društva. Pa jeste, veća prilika, da, u dobar su timing stigli, kad su ono, kad je Dubaj bio taj svež pre 10 godina, da. Tamo koji je otišao pre 10 godina, sad je već na dobroj poziciji. Pogotovo ako je malo inteligentan, socijalno... A srednja klasa društva u Dubaju je mnogo jača od jake klase u Americi. Vidi, znači, zato ti kažem, znači, u Srbiji su u New Yorku u skroz drugoj klasi nego u Dubaju, to ti garantujem. Ne govorim ti sad individualno, govorim ti kao... Da, globalno. Tako je. Znači, zna se ko je u Dubaju, ono donje klasa, to su ovi Pakistanci, Indijci, oni ti otvaraju vrate i tako dalje. I što voze taksije, znam da mi je taksista rekao da oni rade da 7 mjeseci nema slobodan dan i radi 17 sati dnevno za 1000 i pol mjeseca. Ono su tamo, mene je tuga kad mi neko ispriča. I meni ispričao Uber driver, dve godine nije bio kući, dve godine šalje pare, žene ima, ne znam, petoro dece, mora da ih prehrani. Jer ako čovječ, čekaj, imaš porodicu dve godine, nisi video. Ne kao, može, jedan slobodan dan 7 mjeseci. Da. Ja sam tamo ono... Ne isplati mu se. Pa da. Ne isplati mu se avionska karta da ode nedlju dana i da se vrati, a ovde će zaradi x broj par, a tamo će da potroši. Pričao sam s čovjekom, meni ono, brate, baš sam bio u fazonu, baš je ono heavy. Ja sam tamo iznajmljivo kola da. I ono, znaš, kao, ajde da se vidi luksuz, ali sam ušao namjerno u metru. Da se provozam, baš da vidim, kao, znaš, niko nije dosta prikazao metru u Dubaju. Svi odu u Dubaju, ja se ću da vam pokažem, vidite, ovdje vozim s ovim, vozim s onim. I rekao, dajde, uđemo u metru. Mi smo tamo nas, 5-6, bio mi je rođendan, bili smo na jahti. Znači, znajmili smo jahtu, bila je gužva neka, i rekao, ajmo u metru. I ušli smo u metru, nas 5-6 nas je bilo, mi smo napravili sprdnju tu, digli smo čitavo na metru, našli su ljudi onako tužni, nešto. Uvijek je asocijacija Dubaj, svi će biti veseli i uživaju. I onda vidiš ljude koji su zapravo tužni, koji idu tu, radili su, ko znam koji dio Dubaja sad žive, tako da je onaj tamo siromašni. I, znaš, kad se čitav metro probudio, ljudima ništa nije bilo jasno. Tako da, mislim da svuda ima... Da. To opet, odakle dolaziš i gdje pripadaš, znaš, mi sad kao dođemo iz sa Balkana u Dubaju imat ćemo veću priliku nego neko ko dođe iz Azerbejdžana, Irana, Iraka, ne znam iz kojih sve država sam pitao ove taksiste da su. Ali znaš šta, ono, ja uvek kažem, svugde sam bio po svetu i ono kad se vratim ovde, to je možda onako baš kontraindikter, ono baš je apsurd reći, ali sa mnogo manje nekog truda možeš da stvoriš sebi lagodan život kod nas nego bilo gde drugde, da odeš kao Srbin. Ako me razumeš. Ok, kad se ti rodiš tamo u Pensilvaniji ili otkud znam gde se rodiš u Španiji, Italiji ili gde god. Ne znam za to, ne znam. Ali kad se rodiš kao Srbin, znači ovde ćeš sa manje truda da stekneš ok uslove nego da odeš u Ameriku ili u Dubaj. Tamo ćeš se raspadneš. Ali ćeš tamo imati prilike da stekneš mnogo bolje uslove ili da ostaneš u tim uslovima, a da se raspadaš od rada. Definitivno. Kapiraš? Tako da, Kod nas je lakše da imaš balans, da manje radiš, opet da neko, ali dobro. Kod nas je, vidi... Ja mislim da je sve to i do osobe. Znaš kako ja kažem kod nas? Kod nas je, ti prepoznaš neke svoje veštine, ako ih si razvijao kroz neko životno iskustvo, kao što smo pričali do sada, kad ih prepoznaš, ako si dovoljno disciplinovan da ih razvijaš, da uložiš svoje sredstva, ako je sredstvo energije i vreme, neka je, u razvijanje nečega, postani čovek koji je razvio neku veštinu koja nekom drugom rešava neki problem. Kada to postaneš, daj mu ponovo malo po disciplini, po poslu, da stekneš iskustva empirijskog i da nadogradiš tu veštinu, onda mu ga daj malo po strpljenju i ti vrlo brzo, zavisno od koliko si razvio u veštinu i koliko imaš iskustva u tome, vrlo brzo možeš da dostigneš do neke plate koja može da bude ono baš dobra za ovaj život ovde. Kapiraš? Evo sad, ista ta situacija u Dubaju. Isto to sve radiš ili u Njujorku. Ti nećeš moći nikada da kažeš da je to baš onako top, ok, da ti možeš da ne gledaš i tako dalje, gde trošiš. Koliko god, jer se tamo pojavio na Arab koji postavlja standarde, za njega je ovaj ulaz, za tebe nije, druže moj. Koju znam, dobro zarađuješ, ali nije to. To je kod nas, razumeš, tako da sve ostale imaju neke limite. Ja sam živio i u Minsku.
Živio sam u Minsku dva puta u mjesec dana. Minsk je napravljen za ruse milijardere, kad pričamo o nekim ekskluzivnim mestima, noćni izlazi, gdje sam ja izlazio. Ja sam bio kondicionalni trener reprezentacije Belorusije u tenisu. Znaš ono, mene povedu tamo, ti imaš kako, ono, da, tad vidiš ono klasa, šta je ono, pet spratova se praje imaš. Tačno, svaki ima cenu na spratu kom si. Između svakog sprata ima obezbeđenje. Tebi se svidi devojka sa četvrtog sprata, a ti si na drugom spratu. Ne možeš doći do nje. Ne možeš da dođeš do nje. Ne možeš, ja sam imao problem, meni se to desilo. Jesi saznao kad za nju posle? Ma čovječe, ono, teo sam, ono, bio je problem sa obezbeđenjem, znaš. A sad iz moje neke, ono, kao, znaš, ono, devojka, ono, komunikacija neka, namigivanje, vam u tome rekao, je super, idem da je upoznam. Ne može. Lik stao ispred mene. Kao, brate, ne može da prođeš ovdje. Rekao, čekaj, brate, ono, samo da, ono, popričam s ovom devojkom, da se upoznamo, ono, ko šta ti nije jasno. Rekao, sad imamo problem. Znaš, mislim, bez veze. Da, da, razumijem. Skroz bez veze. Ali to su da. Klasi. E, ali o tome ti pričam, da. Probili smo termin junački, da znaš, ovo ovaj je uvjedljivo najduži podcast super, do sad. Super, super, super. Hvala ti puno. I drugi put. Volio bih da imamo još vremena, ali malo smo i kasnili svašta nešto. Drago mi je prije svega i da sam tu upoznao i da smo se ispričali. Dosta toga sam imao da naučim. Nadam se da ti je bilo lijepo. Jest. Nadam se da je bilo ljudi lijepo i vama. Ovo je bio Nemanja i... Ne zaboravite da se registrujete uz promo kod LUX27 na Meridianu. Subscribeujte se na Meridianov YouTube kanal, zapratite Nemanju na društvenim mrežama, zapratite mene i do neke sljedeće epizode imate jedan veliki pozdrav za sve vas.